posljednje pripreme koje su krenule sa prvom fazom u Aranđelovcu, došli smo sve spremne, sve smo bile zadovoljne i naravno u velikom iščekivanju kada će da krene Evropsko prvenstvo. Dobro se radilo, radili smo i na kondiciji, na taktici, tehnici, mi sve to iz dana u dan sve bolje i bolje funkcionisalo. Imali smo pripremnu utakmicu, prvu pripremnu utakmicu dok smo, znači, sa tim završnim pripremama u Vrnjačkoj banji, znači posle Vrnjačke banje, imali smo sa Rumunkama u Pančevu, gde smo iskreno dobro uradile posao i gde smo ispoštovale sve dogovore, odbrana je dobro funkcionisala, jer nam je odbrana stvarno, bit će nam veliki ključ na Evropskom prvenstvu. Također i napad nije škripeo i nadam se da će forma samo rasti kako krene Evropsko prvenstvo. Jeste Norveška jedna od mnogo jakih ekipa, znači svetski šampion, znači olimpijski šampion. I mislim da oni nisu nikakav bauk i oni su isto od krvi i mesa kao i mi, da postoji mogućnost da možemo da ih pobedimo. Mislim, ja da ne verujem u reprezentaciju ne bi ni bila ovde, tako da smo sve stvarno svesne jer je veliki pritisak, zato što igramo možda pred našom publikom, ali velika privilegija što igramo ovde kod nas, Evropsko prvenstvo, takođe to će biti sledeće godine kao svetsko, tako da mislim da će ovo biti uvertira za svetsko prvenstvo, ali što da ne, mi smo svi optimisti i stvarno verujemo da ćemo se od sebe, borit ćemo se da i na ovom Evropskom prvenstvu, ako Bože zdravlje, da budemo sve zdrave prvenstveno i da sve to krene kako treba, da osvojimo i neku od medalja.